se prvo zahvalio rukometnom klubu, ženskom rukometnom klubu Kumanovo na velikoj časti da budem i trener ženskog rukometnog kluba. Sigurno da rezultati koje smo postigli u poslednje vreme nam daju nadu i veliku želju da ostvarimo možda i najveći uspeh kada je u pitanju ženski rukometni klub. Naše devojke su jako vredne i jedva čekaju utakmicu sa Metalurgom koji nam je konkurent i u samom takmičenju. Ja bih se više fokusirao na kup. Metalurg je kroz takmičenje pokazao da ima jako kvalitetnu ekipu i da ima jako dobro trener koji jako taktički dobro postavlja igru. Sigurno će to biti puno nadmudrivanja i puno nekih situacija koje možda nisu bile kroz prvu utakmicu takmičenja. Ja verujem u devojke jer su pokazale svojim radom i svojim trudom da mogu da postignu visoke rezultate. I ovim putem bi pozvao sve ljubitelje ženskog rukometnog kluba Kumanovo i kao grad Kumanovo da daju jednu veliku podršku jednoj mladoj ekipi koja ima izuzetno lepu priliku da se upiše u istoriju rukometnog kluba.